Što si znao da me provociraš? Bre, ajde više, dosta mi. Imaš ti upaljač, Marko, gdje ti je crveni upaljač? Tebi sam dobro. Pičko raspala. Sram te bilo. Provociraš konstantno. Idi ti vrati upaljač, ajde. Znaš ti odlično čiji je upaljač. Zola mi je dao. Pa ja ću ti reći da nije. Ne, pa ne znam čiji je. Pusti me na miru. Sve dok ti mene maltretiraš... Ko te maltretira? Ti mene maltretiraš. Ne diram te, pusti me. Kako me ne diraš? Pusti me na miru. Nakon onog pipkanja danas... E, ajde, bebe. Nakon onog pipkanja... Šta, pa i ti si pipkao? Pa i ti si pipkao? Pa ne mogu ti vratim, pa ne mogu ti vratim. Pa ti si pipkao. Znači ti možeš da pipkaš druge, možeš da pipkaš, ali zato možeš da pipkaš, jel? Ne pipkam nikom. Pa kako, znači ja sam luda, izmislila sam to. Da. Stvarno sam toliko luda, da izmišljam takve stvari. Nikad luđu nisam. Nakon pipkanja, sad čekaš da odem u WC da se tušim, skinula se, Marko, nisam. I čujem tvoj glas, čujem da se smeješ. Čujem to kad izvije iz tebe ta sreća, kad ti razgovaraš sa nekim. Čujem da izbija to dobro raspoloženje i ta emocija iz tebe kad ti razgovaraš sa nekim, ja luda nisam. Jako izmislim, ja bar znam da osetim. Evo, mi ludaci bar dobro znamo da osetimo. Ako umislimo, bar znam da osetim. Još stanem, da li je to tvoj glas, nemoguće da ti tako razgovaraš. Minut pre toga si pričao sa mnom, bilo ti je loše. Izlazim. I izlazim, pričao si sa mnom kao da si mrtav, kao da umireš za 5 minuta, tako si pričao sa mnom. Umoran, pusti me. A kako si mogao da se smiješ za devojkama, nakon što sam otišla da se tuširam? Nemam ulicu. Hm? Pusti me. Miš mi odgovoriti? Nemoj da mi treseš, bre, debirko, šta ti je, bre, smiri se, bre. Ajde, osklonaj mi se iz života, molim te, pusti me na miru, neću te gledam više. Miš mi odgovoriti što si to uradio? Ovo, kad dobijem odgovor, ja se sklanjam. Jedino sam tebe gledao, sad ni tebe neću. Ja kad dobijem odgovor, ja se sklanjam. Nećeš dobiti što želiš da čuješ, ništa ti ne radim. Znači, skloni mi se, molim te, pusti me. Što si uradio to? Znaš što si začekao da odem u WC da bi pričao tako, tako, na taj način, kroz takav osmijek sa ženama, zbog kojih smo imali danas problem? Ti igraš sa mnom? E, pa nećeš ti igrati sa mnom. Ja, beži, bre, da me ti na mnom tretira. Nećeš sa mnom niko igrati, joj, veruj mi. Makar je bila najveća bolestnica. I ozbiljno ti kažem, beži od mene. Pa ti to cilj? Hm? Ti to cilj? Jel ti to cijeliš, Mekaru? Kako sa mnom ću otišao sa drugim ženama, znaš je da se smiješ dok pričaš. Ljudi, kažem da se neće smiriti dok ne dobijem odgovor.